Tamo igraju igrači raznih rasa, raznih nacionalnosti, smatram Partizanovim bogatstvom. Partizan kaže, dobar dan, top 16. Partizan pobeđuje 67-66. Pala je Barcelona. Nema više neporaženih timova u Euroligi. Partizan ide na Final Four. Doviđenja Tel Aviv s Bogom. Dobar dan i dobro jutro, Pariz i Francuska. Sekundi, ali nema dileme, evo to sad, šta se desilo? Pa šta je ovo? Pa šta je ovo? Pa je li moguće ovo? Pa je li moguće ovo? Pa šta? Još dugo će Partizan biti prvak.